jest. Ten Matce, no jedaj. ten. No ću dodat, oči da se okrene. Kad se okrene. Bako jo, hvala putem da imati sa. Kad se okrene, onda ćemo da ti napišeš na nju. Okej. Jak. O sam sad napisao. Čekaj, sad čekaj, brate, baba. Bo, er te stur. Čekaj, mora baba nju da centrira. E, tu ćeš pisat. Tako. Ovako, nemoj pritiska dole. Tako, dosti. Sad, je li živa? Jeste. Jeste. Nisi ubio? Nisam. E, aj sad moramo vratiti tamo pčelama. A mi je li hladatem? Jesi rekao čao? Jo. Mahni ju. Jedo. Jedo, polako, samo da kad mašiš da te ne ujede. Hoćeš da ih klapaš, jel to? Ja. Da ih mirkiš. One su ljubazne, vidi kako neće nikako da ujede. E, aj sad moramo ići. Pa radio se već tamo drugo jedno. Hajde sad moramo da poklopimo da idemo. Asista. Dobro, ajde, dosta je. Hoćeš malo meda? Ja. Hoćeš malo meda? Da. Evo ja kao feljara. Evo te. Evo te. Sad zatvorimo. Ne možeš tako kako ćeš kroz mrežu jesti. Moj Dino. To ne znaš da imaš mrežu na sebi. Ima kut. Dobar. Kut. Jo. Evo te. Pa ja volim.